Prvi put posle više decenija kompletno se sređuje centralni gradski trg i fontana u Niškoj banji. Radovi se privode kraju, a realizuju saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma. Staze, šetališta, mobilijari, klupe, osvetljenje koje je već završeno. Evo centralno mesto ovde, fontane, parterno uređenje, behaton, zelenilo, sve ono što je neophodno po projektu da se uradi, evo, privodi se kraju i raduje nas da, evo, nalazimo načina da izdvojimo novca, da uložimo u banju ne samo na ovom projektu, nego i onim koji su prethodili i onim koji će doći, zaista to nas sve raduje. Pa najkapitalniji projekat koji je rađen u Niškoj banji definitivno jeste centralni trg sa fontanama i to je ono što mora da se sredi, jer centar svakog mesta je u stvari slika tog mesta. Svi mi znamo razglednice i sve ono, ovo, suvenire na kojima je uvek bio slikan ovaj trg, a on će sigurno, eto, od početkom juna dobiti potpuno novo ruho. Biće isto ono što je bilo još 76. godine, samo malo osavremenjeno i upotpunjeno za današnjeg turista. Osavremenjeni trg sa svom neophodnom novom opremom uz sređene fontane prve posetioce očekuje već početkom juna. Vrednost celog projekta je skoro 20 miliona dinara.